Da, možda ću se ponavljati nekoliko puta, ali je zaista to istina, jer svaki put kada vidim mog narednog gosta, on je i raspoložen i odmoran, kao da nema milion, ali zaista milion obaveza u toku jednog radnog dana, pogotovo kada je ponedeljak u pitanju. Srđan Zelenbaba Zele, koji će sa mnom prokomentarisati najaktuelnije teme u ovoj godini, rekla bih. Jeste. Dobar dan i dobrodošao. Od početka godine, šta je sve bilo interesantno, šta se dešavalo. Dobar dan tebi, dobar dan svim gledalcima. Pa ja kad dođem ovdje, ja se zapravo nakupim još više te pozitivne energije. Zato što nekako... to mi je drago da čujem. Znaš zašto? Zato što nekako, moram da ti kažem, baš volim kad sam ovdje na Grandu. Jako je pozitivna atmosfera, jako su dobri ljudi, nekako, baš ste onako kolegijalni i super, i sednemo i pročaskamo i popijemo kaficu i ispričamo se i izgrlimo se i izljubimo se i sve redom, i onda kako ja da budem neraspoložen i da nisam nasmijan i ostalo. Tako da uživam svaki put kad sam ovdje, ljudi. Da li je osmeh na licu kada pomisliš šta se sve dešava kod nas na estradi? Je li to za smejanje, za plakanje, za tugu? Pa možda više za smejanje. Možda. Jel komedija? Mislim, bude, ili... Pa komedija više. Zavisi kako ko gleda. Verovatno je nekome i za tugu i za plakanje. A meni onako bude simpatično. Tako mnogo toga šta se dešava. Pogotovo kad čujem i neke izjave poznatih, kada čujem priče od raznih kolega, šta se izdešavalo nešto u nekom trenutku kada su radili intervju ili to. Tako da, a šta, na primjer, šta se događa tvojim kolegama na terenu? Pa recimo, ne znam, nekako jako su postali poznati rezervisani. Kad kažem poznati, tu mislim i ne samo na pevače, nego mislim i na glumce i na sportiste i na sve. I onda kao da se većina njih pogubila i da ne kapira da prvo mi zavisimo jedni od drugih, dakle novinari, mediji, paparaci, fotografi, živi jedni, i pevači i glumci, svi mi jedni drugima trebamo. I to je ta konekcija koja ne sme da pukne. Onog trenutka kada pukne, nemoj da tripuješ da si velika zvezda, zato što ti polako toneš, a ti ljudi koji su oko tebe i koji te ti pune glavu da si wow, super si, ti taj blizak krug ljudi, ono, to, znači, ono, otprilike jedna velika fake priča i laž. I onda, na primjer, dešava im se da bukvalno ne mogu da, kaže, ono, normalno komuniciraju nekad sa pojedinim ličnostima, ne mogu da, ne znam, odrade intervju kako treba. Nešto se desilo. Bilo je toga i da kažemo i ranije. Ja nekako uvijek poredim vreme pre korone i posle korone. Ali nakon korone je to mnogo postalo, onako kako da kažem, prisutnije u ovom našem poslu. I, rezervisanost. Kao da su mnogi zaboravili šta je show biznis, kao da su mnogi zaboravili da su oni javne ličnosti, da treba da ne znam, budu ono, otvoreni, da sarađuju sa medijima, da je normalno ako te nekad novinari pita nešto provokativnije ili ne znam, nešto što možda ti... Možda ti je bolna tačka, ali shvati da je to tako, mislim. Znači, ne možeš ti sada da očekuješ samo neka fina, lepa pitanja, sve cveće, proleće i to je to da te ne pitamo za nešto šta si uradio nekom drugom ili šta si pričao ili ostalo. Znači, onda bukvalno su jako čudni postali to, i starija garda i mlađa. Dobro, ti si svestan da su mnoge stvari kod nas na estradi na nivou javne tajne. Da. I da mnogi znaju zapravo za mnoge stvari, ali ćute. Da li ćute jer iz nekog razloga ne smije da kažu ili imaju dokaze ili tako dalje. I ti si mi sam rekao za pojedine slučajeve gdje nisu baš harmonični odnosi niti u braku da. I tako dalje, ali opet to je možda ali, i neko... Ali kad pogledaš Instagram ili tako nešto, sve delo je sjajno i bajno. Sjajno i bajno, da. Jeste. Pa, apropo toga što si rekla, ja mislim da je veliki problem prvo zakon u našoj zemlji koji treba da se reguliše i da se sredi da bi ti mogao neke stvari da izneseš javno. Evo, ajde recimo, dokačit ćemo se teme koja je prethodnih dana bila vrlo aktuelna, to je u vezi sa elitnom prostitucijom. Prethodnih i mjesec dana. U sredi to je uvek aktuelna tema, o tome se uvek piše i priča. Konstantno se vrti ista priča. Znaš, konstantno ono, ima ih tu na estradi, ima ih i među glumicama, ima ih i ovom i tomo. Pa ajde više da saznamo ko je to. Ili neka se to legalizuje. A šta misliš, zašto se ne objave ta imena? Upravo zbog zakona. Jer ti, i zbog tih nekih potrebnih dokaza koje imaš... A kako su onda neke druge osobe u medijima optužene? Da li to znači da su one krive, pa onda oni imaju dokaze i onda mogu da stave njihove imena? Ako su njihovo ime stavili, ako su njihovo... Vidi, da ti kažem nešto. Prvo, ima tu mnogo i lažnih
članaka i grešaka, da kažemo, ajde tako, kada izađu neka imena za pojedine osobe koje nemaju apsolutno veze sa tim. E sad, to može da bude, na primjer, i da neko namerno smešta, da se skreće tema malo, ili da, recimo, ne znam, kako ti kažem, možda je neko to i objavio, a možda nema sigurne dokaze, pa to posle budu tužbe, pa suđenja, pa tristanih čuda, pa ti znaš kako je to u našoj zemlji. To zna nekad i 5 godina da traje. To je ukaljan nečiji ugled. Kako ne, naravno, apsolutno. Znači, ja jesam za to da se nekad objavi, ali ako ti imaš čvrste dokaze da je to tako, a s druge strane, znaš šta, razmišljam i nešto, mislim, svako ima pravo na privatan život. Mislim, da radiš šta hoćeš i da se baviš čime hoćeš i to. Ja ne znam više ni koliko je to normalno što se uopšte zalazi u tu neku privatnost kod pojedinih ličnosti. Jer nekako, ok, kod nas ta prostitucija nije legalizowana, pa možda je to onako interesantno da se iščačka, znaš, još uvek košta i kako. Ali mislim da svako, ja nekako pobornik sam toga da svako ima pravo da radi šta želi i da se bavi čime želi. Ali ako si javna ličnost, onda isto tako i očekuj da ćeš kad tad naići na tapet. Što se kaže, da ćete verovatno, da će to neko saznati, da će neko obelodaniti, da će neko... Mislim, kad tad se apsolutno sve sazna. Ma sve se sazna, mislim, ne možeš ti sakriti. Jel ti znaš, evo, konkretno, da li ti znaš? Za mnoge da. Ako misliš na to. Koje se dame, žene sa javne scene time bave? Da. I da li bi, recimo, za neke nekad rekao, a možda za neke nikad niko ne bi ni posumnjao? Pa evo, ja sam, recimo, evo sad ću ti ispričam jednu situaciju. Ja sam prisustvovao jednoj baš onako čudnoj situaciji, da kažem, na jednom događaju. Sedeo sam tu sa nekim prijateljima, jedan od njih je i biznismen. Dobro. I on je meni rekao da je pre, recimo, 3-4 godine, tako nešto, spavao sa jednom jako popularnom pevačicom. Dobro. I da je on joj platio za to. Ja nikad u životu ne bih rekao... A znaš ko je? Svi je znamo. Ja nikad u životu ne bih rekao za nju da je, kako se zove, ona uzela uopšte novac. Ajde, to manje više spavala, možda joj se dopao, dobar frajer, imala je nastup, pevala, tu je bilo super. Pa kao posle toga, ajde, šta sad? Seks kao seks, jedno veče, šta fali? Ali da ti uzmeš, čak mi rekao i cifru koju je uzela. Koja je cifra u pitanju? Pa bilo je 3000 evra. 3000 evra. Da, ali hoću ti kažem, sad vidi, to ne znači da je ona elitna prostitutka ili to. Ne, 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 apsolutno, ali ono je verovatno to veče sebi uzela pare. Ali kako to ne znači? On je prosto želeo, on je prosto želeo da bude sa njom to veče i... A ko je njemu rekao tu cenu? Ta pevačica ili neki posrednik? Vidi, ja pretpostavljam da je ta pevačica. Sad ne znam, nisam zalazio toliko u detalje, ja sam malo i smejao se, meni to bilo i ludo i smešno i ja prvo nisam verovao, apsolutno, dok posle nisam zaista se i uverio u to da je istina i tako dalje. Tako da, u suštini, znaš, čudno je, svega ima u ovom našem poslu. A ta pevačica zna da ti to znaš? Ne zna. Ne zna. A sarađivali ste umeđu vremenu, dakle... Obožavam je. Mislim, pričamo sad realno i iskreno. I naravno, ja nikada neću ni reći ko je u pitanju i to. Ali hoću ti kažem, eto kako se ja šokiram iznenadi. U smislu, nije neprijatno, ne zna da znaš. Ne, nema kakvi tamo posla. Ali, mislim, ja to nikada ne bih ni... Ja nisam takav novinar da ja to obelodanim, znaš, i ne radim uopšte za takve medije koji se bave time. Ali, hoću ti kažem da, mislim, kada bi se neke stvari saznale i kada bi izašle na videlo, da bi nacija ostala u šoku. I da ne bi mogli... Zato što, znaš, većina tih ličnosti u našem narodu su miljenici, velike zvezde, obožavaju ih, ne znam i to. A onda ti, mi koji se bavimo ovim poslom, znamo mnogo toga šta se dešava iza kamera i kako je to. I onda, znaš, da posle pode onu fazonu kao, Bože, ne mogu da verujem, znaš, ono, kako je to sve čudno, znaš, ono. Narod je kao, ono, wow, ludi, zanimljivo. Jel si čuo konkretno za ove žene koje se pojavljaju na naslovnim stranama da se time bave? Da se zaista time bave. Dakle, pitan te da li si čuo, ne da li znaš? Da, da, apsolutno, jesam čuo. Mislim, kako ti kažem, prosto se o tome priča i piše i mi komentarišemo međusobno i za neke stvari, recimo, neke stvari sam čuo i znam što još nisu ni izašle u javnost. Ne u vezi elitne prostitucije ili toga, nego generalno ovako i o poznatima, što nekako se još uvek zataškava, krije i... Nekako i ti pojedini i pevači i glumci su u dobrim odnosima sa novinarima, pa i novinari ih poštede malo i neće da objave te neke stvari i zbog narušavanja porodice i svega, daj tako da kažem. Neke preljube su u pitanju ili? Ozbiljne, da.
ozbiljne preljube i čak, mislim, to je otišlo toliko daleko da tu ima i vanbračne dece i tako svašta nešto. Kod glumaca naših. I od pevača. Ali to će se, znaš što ja mislim, da će se to možda za nekih 15 godina komentarisati možda ili 20, recimo, kao danas kada mi imamo jednog Miroslava Ilića, pa imamo ta suđenja sa Mirjanom Antonović i sa njim, pa ne znam, svašta se pisalo i o Kebi, i o svima, tako da, da će to vjerojatno biti aktualna tema možda jednog dana. Možda i ranije. Dakle, misliš da novinari to zataškavaju isključivo zbog dobrih odnosa sa tim akterima priče? Između ostalog i zbog toga, možda i zbog nekih, da kažemo, tih stvari koje da ne idu baš toliko u javnost dok nešto ozbiljno ne zabrlja i dok ne ode do te mere da možda bude ono nešto gore ili strašno, da je možda pretukao ženu ili devojku ili nešto ili tako dalje. Znaš, da prosto, to su neke stvari koje ne treba ćutati apsolutno i onda treba osuditi kad se desi tako nešto. Ali ovako nešto u četiri zide šta se radi, to još uvek postoje neke stvari koje nisu obelodanjene i zato ja kažem, ja verujem da bi verovatno nacija ostala u šoku kada bi znala za mnogo toga. Mm-hmm. Baš ovaj... A ko je tajna tvog ćutanja, Zele? Pa dobra duša. Šalic. Pa, znaš šta? Ja nekako nikad nisam bio od onih koji gaze preko mrtvih da bi došao do nečeg, ne znam. Ja sam već uspešan po sebi i ostvaren i to. I ja, iskreno ti kažem, nemam potrebu sad za nekim mega ekskluzivama da se ja hvalim, da sam ja, ne znam, nekome rasturio porodicu da bi došao do neke ekskluzive ili ne znam ništa. Mislim, to mene apsolutno ne zanima, niti mi treba. A možeš da ja nekome itekako, da. Ali kako da ti kažem, svi mi imamo masti na glavi, niko od nas nije cvećka i niko od nas nije savršen i niko nije bezgrešan i to. Tako da svima nam se nekad omakne ili nam se omaklo ili nešto. Tako da u suštini, kako ti kažem, ja svoj posao radim profesionalno, ali ja sebe smatram u ovom poslu da sam tu da pre svega zabavim narod, da ih raspoložim, da ih uveselim, da se malo šalim sa poznatima, da napravim neke tako interesantne priče koje ne mogu da te opterete ili da možda donekle i ubiju iluziju tim ljudima koji prate moj rad i gledaju uopšte moju emisiju ili nešto, ako imaju iluziju o toj nekoj osobi, ono, da mnogo ih vole ili ne znam. To. Eto, recimo, ajde, uzet ćemo primjer Čkalje. Čkalje je uvek važio kao veliki glumac, mnogi su ga voleli i to, ali, na primjer, ja kad pričam sa pojedinim glumcima starije garde ili recimo sa, ne znam, nekim starijim kolegama novinarima koji su sarađivali s njima, to je nešto ti će reći kao, bio je kao težak, nije on baš bio tako lak za saradnju, nekad je bio i namćor. Znaš, to su ti one neke priče koje prosto, mislim, sad se to već i zna, ono, nije to nešto, već se to priča u našim krugovima, ali hoću ti kažem, nekad je i dobro možda prećutati sve te neke stvari da prosto ljude ne razočaraš, da im ne razbiješ iluziju. Jer oni imaju određenu sliku o nekoj osobi, da. Delo mi da si se podmladio. Ja? Je li ima nekih posebnih razloga, Zele? Pa slušaj, da ti kažem, ne znam sad na šta konkretno misliš. Skoro sam bio u salonu kozmetičkom s kojim sarađujem i ja sam radio PRP tretman, ako misliš na to. Ne mislim ja na to. A misliš na ono? Ne znam ja da li si ti konzumirao još koji put. Posle onoga. E, ajde, hoćeš da ispričamo malo u vezi toga nešto. Pa ispričaj slobodno. Znaš šta, pošto ne znam, toliko se ta digla buka, ba mi smo čak i pričali, oni imali smo uključenje. Jeste, da. U vezi toga, ali evo da kažemo ljudima koji nisu gledali, ja sam radio temu o urinoterapiji. Istraživao sam u vezi toga i sad da bih ja dočarao to ljudima i da bih napravio da to bude onako wow, ja sam naravno popio sopstveni urin. I sad ljudi su mene ubeđivali, kolege, joj pa nemoj, pa jesi lud, popi sok od jabuke, neće niko provaliti, neće. Ja sam rekao, ali ja prosto, znaš, to ne može ništa da mi naškodi, nije to ni droga, ni ovo, ni ono, nego sopstveni urin, kao ajde, kao daš da vidim. I onda vidim kakav je to osjećaj i zašto taj urin pije Madonna, ne znam, hollywoodske zvezde tamo, Keša, ne znam, gomila njih tamo koji se mažu sa tim i kako bi se podmladili, kako bi im koža bila elastična. I ja rekao, hoću da probam da vidim kako to sve izgleda, zašto oni to rade i da istražim čitavu temu. Onda sam ja pitao i doktora, urologa, da mi on objasni, pa sam zvao i Maju Vol, koja je ono zaštitnica te prirode, da kažemo. Šta je Maja rekla? Pa Maja kaže da ona, recimo, ni doktor ni ona nisu podržali to. Jer znaš u kom su oni fazonu?
Oni kažu da, prvo Maja kaže, nijednu životinju ne znam koja pije sobstveni urin. A da, ona se više oslanja na životinje, da. Da. Onda, s druge strane, smatraju da to, da onda, kao ako već piješ urin, zašto onda ne probaš ni, ne znam, sobstveni izmet, kao i to. Međutim, sad to je tema koja je mnogo široka i mi možemo da idemo dublje, dublje i dublje. Ali ja bih stala na ovome. Da. I ovo je već previše za mene. Ali ja ću ti reći da, na primjer, Tom Cruise, on maže izmet od slavuja. Maže po licu, to je ta neka isto terapija podmlađivanja i kao tog sjaja koji daje koži i to. Koliko tu ima istine, ne znam, ali pošto si ti meni sad rekla da sam se ja podmladio, to onda očigledno deluje malo, jel da? ili sam lepši ili sam mlađi. Ne znam da si i slavuje u međuvremenu kupio. Ili... Pojao ga nisam u svakom slučaju. Da. Imamo mi još mnogo interesantnih stvari da komentarišemo. Da. Slušamo malo dobre muzike i nastavljam razgovor sa Zeletom. Zele me jako zaintrigirao dok ste vi slušali ovu muzičku numeru. Ono... Pokušava Maja da izvuče informacije, da sve sazna. Ne, sad si spomenuo, obično se o ženama govori. Jeste, kada se govori o toj elitnoj prostituciji, ako možemo tako nazvati, a ti si meni sad spomenuo muškarc. Da, pa dobro, mi smo sad pričali onako otvoreno među nama. Vidi, ima ih i u muškom svetu. Slikaju se po televizijama. Šta znači slikaju se? Znači da su pevači, glumci, voditelji? Vode, da, ima ih da, među voditeljima i to. Ali hoću ti kažem, nekako nikad ta muška prostitucija nije bila toliko interesantna koliko ženska. I pokušavali su... Čekaj, njih unajmljuju žene ili muškarci? Pa, Boga mi, ima i jedno i drugo. Bude i jedno i drugo. Mm-hmm. Znaš. Ali znaš šta je fora? Sada ti kažem. Fora je u tome što, na primjer... Mislim da je Kurir bio objavio jednom prilikom za tu mušku prostituciju, ali to je tako nekako prošlo. To niko ništa i to. Pa su sad ponovo u ovoj turi kada se pričalo o tome, opet su objavili i to je nekako, ali nešto to narodu nije toliko interesantno. Čini mi se kao što je interesantna ova priča za žene. To je nekako uvek interesantnija tema. Ali verujem da je šokantnije ovo za muškarce nego što je šokantno za žene. Slušaj, Makice, ti kažem, meni više ništa nije šokantno. Pa verujem da ti ništa nije šokantno. Meni ništa više nije toliko šokantno. Prosto, to je postalo više ono uobičajena stvar, što je strašno, naravno, i sve to, ali šta da sad ono kao... ljudi se bave svim i svačim, svako pokušava na sve moguće načine i da dođe do pažnje i da zaradi dinar i to. Dobro, evo, sredinom aprila smo imali situaciju. Razni smo, ima nas raznih, ono, sad svakom, nekom, ima želudac za to, neko nema, neko može, neko ne. Danas je jako lako postati poznat. Jeste. Mislim da mnogi to koriste na njima znan način. Vidi, i jeste i nije. Skoro sam bio na rođendanu kod jednog naše kolege gde je bilo nekoliko nas koji se bavimo ovim poslom i baš smo komentarisali o tom. Bila je jedna koleginica koja je, da kažemo, iz te starije garde novinara koji su 90-ih harali i kaže u to vreme nije bilo tako lako da ti dobiješ emisiju na televiziji, nisi ti mogao, ne znam, ali kažem opet, bilo vas je manje. Nije bilo toliko novinara, nije bilo toliko medija. A sad, kaže, evo me sad lakše. Kako nam je lakše? S jedne strane jeste, tu je Instagram, tu je, ne znam, Facebook, tu su mreže, tu je sve. Ali s druge strane, tolika je konkurencija, toliko je medija, toliko je novinara. Mm-hmm. Šta ti više da izmisliš i da uradiš da bi ti zadobio neku pažnju ili ne znam ni ja šta? Jedino da odmiš da popiješ urin i da, i da onda završiš na svim naslovnim stranama i na portalima i to. Dakle, Zele, ti si hteo da isprovociraš medije i da izazoveš pažnju. Ja sam ti kažem, ja prvo nisam očekivao da će to toliko odjeknuti. Ja sam radio tu temu i obrađivao sve to i onda sam ubacio taj neki reality moment u ceo taj prilog. I kad je to trebalo da ide u etar, da se pusti, kaže meni jedna koleginica, ti si lud, ovo će izazvati pažnju. Rekao, ma nema šanse. Ma ovo će, vidjet ćeš, bit će haos. Rekao, ma nema teorije. Rekao, mislim, šta sad, kao nije to sad nešto, ne znam ni ja šta. Ja iskreno stvarno nisam vjerovao. Nisi očekivao. Do trenutka dok to odjednom nisu počeli portali da objavljuju, da prenose, i to je nastao to potpuni bum. To je završilo i u regionu, na portalima i u novinama. Zvali su me i kolege novinari za komentar i ne znam, i svašta je nešto bilo. Ali neki su se čak isprdali, neki su govorili, čitao sam neki komentari, bilo je jezivih komentara gde su me ono osudili najstrašnije, kao to radi kao Madonna, ne znam se ko je luđi, kao, znaš, ono, ona ili ja ili to. Ali, kako da ti kažem,
jednostavno ja sam profi i ja sam rekao ja ću to da uradim, rizikujem, nek bude šta bude, ali moram da prosto dočaram taj prilog, tu priču koju radim. E sad, ljudi naravno u prvi mah pojedini su osudili, ali nisu uopšte recimo, evo, u krajnjem slučaju gledali ili otišli na moj Instagram profil da pogledaju taj prilog i da vide zapravo o čemu se tu radi, da odgledaju od početka do kraja, da čuju i stručno mišljenje urologa i svih tih ljudi koji su u prilogu i komentarisali i pevača je mnogo bilo i čak i Darko Lazić i mnogi ono, i njihovo mišljenje i to. Tako da, jednostavno, oni su pročitali naslov u prvi mah, naslovi su bili šokantni i ćao. Pa dobro, naslov danas prodaje, znaš jeste, kako kaš. Ali slušaj ti kažem, ja sam i tekako ponosan na tu priču koju sam uradio jer je izazvala pažnju, nije prošla tek tako i to je to. Da. A Zele, reći ćeš mi samo evo da prokomentarišemo još tu situaciju za sam kraj. Negde u aprilu, početkom sredinom aprila se dogodila situacija da su kandidatkinje u Zvezdama Granda prosto naišle na neke osude zbog svog stajlinga. Da. Jedna od kandidatkinja, Anastasija, je odustala od takmičenja. Bez vas, strašno. E, kako je tvoje mišljenje o celoj situaciji? Ja sam gledao emisiju. Da li je to dobar korak, potez i dobar put kada se gradi jedna karijera koja je na samom startu? Da. Ja sam baš gledao tu emisiju i baš sam onako ostao malo izatečen. Mislim da su, malo Ana i Snežana preterale. Ja sad njih razumem s jedne strane. Da, one govore to da su one mlade još uvek i da, da im to ne treba, da idu nekim finijim putem da grade. I ja to poštujem. I to je zaista s jedne strane u pravu su. Ali u moru mnogih pevača, konkurencija je velika, show biznis je takav kakav je. Ako mi imamo jednu Jelenu Karleušu koja je provokativna non stop i na Instagramu... Ali da li možemo da poredimo Jelenu Karleušu koja ima izgrađenu karijeru, koja je autentična upravo po tome? Ali Jelena Karleuša je u ono vreme kad je ona kretala isto bila takva. Bila je provokativna, izazivala pažnju, bila je originalna, bila je svoja od starta. Ali ovo nije originalno sada. Znaš šta je kod njih problem? Slažem se sa Viki, sa njim komentarom. Samo u jednom momentu, mislim da se druga devojka zove Maja, je li tako? Jeste, Maja i Anastasija. Maja i Anastasija. Maja, recimo, za tu kombinaciju koju je obukla, tu crvenu, ona jeste trebala da ima te neke malo erotičnije, te neke pokrete, da kažemo performans neki da ima, da to bude zaista seksi, da ne bude ono, da se nekako stisla i to. Ali ja ne mogu da odam utisak da ona fantastično izgleda, da je prelepa devojka, da to na njoj super stoji. Obe su prezgodne i prelepe. Anastasija je isto milion dolara. Pogotovo što sam ja fan Bate Spasojevića i njegovih tih modnih kombinacija, on to mnogo dobro radi. Tako da, mislim da su one onako delovale svetski. Mislim da su bile fantastične, da su to, samo su možda trebali da budu malo opuštenije, malo su možda imali i tremu u momentu jer su, znaš, nije lako izaći i pevati pred publikom i pevati pred Anom Bekutom jednom ili Snežanom Đurišić i Bosancem. Dobro, to pravi razliku između zvezde i nekoga ko to očigledno neće biti. Pa jeste, to je tačno, ali ja mislim da one nisu pogrešile. Evo, iskreno ti kažem, setimo se samo početaka mnogih pevačica, kako su krenule i kako su isto furale na tu kartu seksepila da igraju, pa mislim danas su velike zvezde i ostalo. Tako da ne mora da znači... Nadam se ne ove što dobijaju 3000 evra. Ne. Nisu one u pitanju. Ali hoću ti kažem, žao mi je što je Anastasija odustala. Prelepa je, prezgodna je, odlično peva. Mislim da je to velika greška. I mislim da je trebala do kraja da ide, jer ipak kada ti imaš podršku Grand produkcije i Granda, to mnogo znači. Ne kažem da neće imati, verovatno ćete vi sa njom i sarađivati, da nije tu došlo do nekih loših odnosa zbog svega toga, ali mislim da je to recimo bio pogrešan potez kod nje. Zele, mnogo ti hvala što si bio danas moj gost. Hvala tebi. Što smo prokomentarisali određene stvari, vidjet ćemo epilog priče, pa svakako ćeš opet biti pozvan. Naravno, kod tebe uvek, naravno i na Grand televiziju, Grand magazin, uživam kad sam ovde. Čestitam naravno svim ljudima i ove praznike i Đurđevdan, ko bude slavio i sve kompletno. Znači, da uživamo. I ono što je prošlo i ono što dolazi. I ono što dolazi, jeste. Hvala mnogo što si bio danas moj gost. Srđan Zelenbaba Zele je bio sa mnom u prethodnim minutima. Vi ostanite sa mnom sve do 15 časova.